Yeah. Gistro kao Benilu. Yo, brate, širim sreću kad god to uspem, a kad ne uspem, brate, jebi ga, trudim se da mi glava ne prsne. Nebitno, krenut ću sa nečim normalnim ovih dana i ceo život smo lojalni jednim te istim stvarima i principima. Yo, brate, i uvek što pričam je istina. Nebitno da krenem nešto opuštenije, nešto što mi je sada veselije. Krenut ću, na primer, o basketu, jer dugo, brate, nisam igrao u dresu skjedba. U kraju ili u sali, brate, voleo bih da malo manje se vari, a i nisam duvao 10-15 dana jer bio sam bolestan, motherfucker. I leže sam, brate, non stop u krevetu, brate, želim danceru svakom da poručim da prepozna Ivančicu. Brate, sad sam se upatio za slamčicu da bi izvukao se iz ovih rima. Yo, brate, ne dolazim sa hila, ali Beverly Hills zovu onaj štek ispred moje zgrade. I pozdrav sada za glave koje tu vare, a nekad su šetali mnogo bolesni likovi što su skrenuli, a sada, brate, šetaju se ono, brate, iz glave neke njuške, to jest iz kraja. Pozdrav za njih sada, ako sluša me sada, žutica moj brada. I pozdrav za Sala koji nije sa mnom, a gotivio bih kad bi on sa mnom bacao. I da ne zaboravim i da najavim nastup. Yo, glumit ću sad odgovornu glavu, dođite da čujete Sick Touch brigadu. Biće, brate, gosti iz Bauk Skvadu, Šošim iz LTD FM, Smoky, to su braća koje volim i oni će tu biti. Papa Žo će puštati i Čoda Optimus će DJ-a gurati, nekog glumeti, naravno, jer, brate, on je to spajao sada sa mnogo ludom nekom muzikom. Dođite i da čujete. Yeah.